Kreatorka Vladanka Cicić i numerolog Vlada Kečina komentarisali su upravo o svemu što se dešava u popularnom reality programu Zadruga, a ne možete da ne komentarišete Zadrugu da se ne dotaknete glavnih aktera upravo Zadruge, a to su Dalila i Dejan i Car. Vladanka je prokomentarisala da je Dalila njoj postala mnogo draža od Dejana, jer ona je jako otrezita žena, ima svoj cilj, dok je Dejan sluđen i smušen, nema stav i nema mišljenje. Ja ne znam kako će on da ide dalje, a Dalila će se izvući iz ove situacije, a Dejan može samo ukoliko mu njegova porodica pomogne. Vidi se da ona njega ne voli i da nema tu ljubavi, ona je toliko jaka da jednostavno svojom agresivnošću njega plaši, govori ona. A nakon ovoga za portale Bio Energičar je otkrio. Dalila je žena muškarac, rođena je sa tom muškom energijom i ne može obuzdati tu energiju. Dalilu nikako ne možemo staviti u kavez, jer ona tu ne pripada. Dejan je emotivni zavisnik od nje, ona mu je totalno uvrnula um, priča ovaj Bio Energičar za portale i jednostavno kažu ljudi isto tako napolju da Dalila ne voli Dejana, da je sa njim, da mu se vratila samo zbog toga što nema prolaza više kod cara zbog Maje. Raznoraznih je teorija. Dalila za sada je uzdajena, do kada će to biti, vrijeme pred nama da saznamo.